poslednjem sam spratu Muzeja primenjene umetnosti i nalazi se depo, zamislite, na poslednjem spratu. Ja sam uvek mislila da se depoji nalaze negde skriveno i obično negde ispod zemlje. Međutim, ovaj se nalazi na četvrtom spratu. I hoću da uđem unutra. Otvorite mi. Je neko bio nekada? Ne. Stvarno? Jer se depoji ne pokazuju? Šta je razlog zašto se ne pokazuje? Su unutra tajne? Ne. Pa ima, mora da ima čita. Ima ta? Ima. Ima, jel da? Jesu ključevi kod vas uvek? Jesu. Evo, samo pola. Jel samo vi možete to da otvorim? Samo ja mogu da otvorim. To je ogromno odgovorno. Da, ali kontrolisam. Da. Šta upisujete, jel da, koji ulazi? Da, da, sve, svakako. Izvolite. Sad moram da stavim rukavice. Da, da, zato što ćemo raditi sa staklom. Sa staklom, porcelanom i keramikom. Pa to je najlepše. Da. Sad ćemo ovako. Izvinjavam. Znate, kod nas nikako da sagledaju značaj stakla. Jel da? Jeste to primetili? Jeste. Tako je i nekako je to potpuno skrajno. Otisnuto. Da. Ove, u odnosu znate na... Znate šta urade? Vide malo onako da. Čudnu, nije prozirna čaša, bace je, ne da, znajući. A uopšte ne znaju kakva je u stvari vrednost. Dakle, ja ću vam sad pokazati deo zbirke. Jedna trećina ove zbirke čini zbirka stakla. A mi kao muzej primenjene, mi smo matična ustanova za predmete primenjene umetnosti u staklu. I čuvamo jednu od najvećih zbirki srpskog staklarstva od 1850. do savremenog staklarstva. Vidite, u starim građanskim kućama ja znam da je ovo već bio ukras. A da li to znači da se iz ovih čaša nekada pilo? Svakako, to je zapravo upotrebno staklo. I moram da vam skrenem pažnju kad ste već da tako raspoloženi da čujete priču o našem staklu. Dakle, ovako je izgledala jedna čaša koja je proizvedena u prvoj srpskoj fabrici ikada. Znači, to je fabrika stakla Avramovac. Prvog našeg, kako da kažem, fabrikanta koji je osnovao prvu staklaru daleke 1846. godine. Pokažite mi onu koje su popularne Biedermeier čaše. Da? Tipičan Biedermeier. Znači, 19. vek, Češka, znači uvoz. Mi smo imali veoma veliki uvoz stakla u 19. veku. I upravo je težnja nekako bila i države i samih privrednika da u stvari taj uvoz na neki način, da kažem, spreči. Ne može da se spreči, ali da se napravi proizvodnja stakla u Srbiji koja bi parirala tom uvozu i kako bi na neki način zaradili i kako kažem, imali svoju sopstvenu proizvodnju. Jedan deo zbirke čine predmeti od fajansa. Dakle, fajans je jedan oblik keramike nastao u Francuskoj i proizvodio se od 17. veka. 16. 17. veka. Naravno, mi ovde imamo jednu sosijeru i jedan deo servisa koji je korišćen i u 19. veku. Jedan od najznačajnijih predmeta u okviru zbirke je najveći zapravo deo servisa sa dvora Obrenovića s kraja 19. veka. To je ovaj porculanski servis koji je nastao u Birkenhameru sa 24-karatnim pozlatom. Kako ste do njega došli? Muzej je došao 90. godina otkupom od poznatog kolekcionara. Da li mislite da ljudi donose iz građanskih kuća po nešto i žele da prodaju? Jel ponude muzeju? Da. Naravno, mi imamo stručnu komisiju koja odlučuje o tome šta ulazi u zbirke, a
šta ne. Znači, zaista imamo veliku ponudu i naravno uvek poslednju reč donosi komisija za otkup predmeta. Upravo spremam jednu izložbu o staklu. I evo vidite, to mi je pun kartona i stakla. Vrlo zanimljivo. Recimo, ovo su srpske čaše koje možda možete negde i da vidite. Ovo je jedan bokal s početka 20. veka i to je radila jedna naša prva radionica za oslikavanje stakla iz velike tada Kikinde. A možda nešto što možda ne možete da vidite svakodnevno jeste ova urna. Ona je iz drugog veka, od stakla je i iz Primorja. Znate da mnogi ljudi još uvek kolekcioniraju tako te šoljice? Da, ja verujem. To je, kako da kažem, nekako kultura naše i podneblje i svakodnevice. I mnogi žele da sačuvaju neke uspomene. Kao što je recimo jedna od njih i ova šolja, vidite, i ona je bila deo nekada neke... Opa, izvinjamo se, kolekcije. Ona je na vrednosti kad je oštećena. Da. Muzejsku. Svakako ima muzejsku vrednost, pogotovo što je nastala u jednoj od najznačajnijih bečkih manufaktura, Amgarten. Znači, i ona je na spisku za konzervaciju za narednu godinu, što se tiče zbirke porcelana. Možda interesantna je i ovako ove male kutije, kao kutije za čuvanje nekih dragocenosti, mogu biti i za danas, na primjer, neko ko ima, onih čuva slatkiša, ali u vreme kada su one nastajale, pre su bile kutije za neke dragocene začine ili nešto što je veoma važno. Imamo još jednu koja je kombinacija stakla i porcelana. Nemačke jedne firme stakla koja čak ima i ključić. Dakle, vrlo je delikatna. To je kočežić za blago. Možete i tako da ga okarakterišete. Ali ona je, vidite, sva je od stakla i ima delove urađene u emajlu i porcelanu i sa pozlatom iz 18. veka. Jedan deo zbirke čini porcelan proizveden u Francuskoj. Ovde se čuva sever porcelan. To je u stvari biskvit porcelan, beli porcelan bez glazure, od kojeg su se proizvodile figurine za centralni deo ukrasa, kao ukras stola. Sada vodite. Sada idemo u zbirku odseka za savremenu primenjenu umetnost i dizajn. To je zapravo najveća zbirka, najveći depo u Muzeju primenjene umetnosti. A šta ima unutra? Kao u Ali Babinoj pećini. Ako vas zanima istorija primenjene umetnosti i dizajna 20. veka, onda ste na pravom mestu. Malo čas ste bili u depou za staklo, porcelan i keramiku i sada ćete primetiti veliku razliku u odnosu na Biljanin depo. Naš depo je i naš odsek je najmlađi, osnovan je tek 16 godina nakon osnivanja Muzeja primenjene umetnosti. Vi meni hoćete da kažete da je ovaj
orman, jeste. Eksponat? Apsolutno, jeste eksponat. Zašto? Pripada je porodici Roš, zato što je to jedan lepi primer dela spavaće sobe, to su oni garderobni odmari, i spavaće sobe koje su pripadali porodici Roš, Đorđa Roša. To je zanimljiva jedna porodica, a u muzej su stigli 80. godina kada je naš muzej iz Vojnog muzeja preuzeo to što je Vojni muzej dobio posle Drugog svetskog rata, kada je porodica Roš morala da napusti Beograd. Dakle, tu, a unutra u ormanima, kao i u to neko davno vreme, čuva se međuratna odeća, ženska u ovom slučaju ovde. Imamo tamo i mušku i naravno divnu odeću gospodina Roša i njegove supruge Oste Roš, koji su jako pazili da budu jako dobro modno odeveni. Dakle, u našem muzeju, u ovom odseku, imamo sve oblasti primenjene umetnosti od 1918. godine pa sve do danas. U ovim vitrinama čuvamo predmete od tekstila, modne predmete koji pripadaju posleratnoj epohi, znači posle Drugog svetskog rata, ali isto tako čuvamo i veoma vredna ostvarenja koje se podvode pod umetnost tekstila. To je jedna umetnička disciplina koja se u našoj sredini razvija posle Drugog svetskog rata, dostiže svoje vrhunce u vremenima 60. i 70. godina prethodnog veka i imamo zaista divne reprezentativne komade za umetnost tekstila koje naravno ubrajamo i umetnost tapiserije, to se podrazumeva. Ovo je jedan divan keramički tanjir koji je uradio doajen srpske keramike Ivan Tabaković, koji većini nama je pretpostavljam poznat kao slikar, a zapravo je izuzetno važan stvaralac u oblasti keramike. Ovo je izuzetno vredan komad koji je nedavno otkupljen iz jedne privatne kolekcije. Ovo je deo zbirke u kojoj je izložena umetnost naše keramike i mi zaista ovdje vidimo remek dela srpske keramike, među kojima prepoznajemo ponovo Ivana Tabakovića, njegovo čuveno večito kretanje, zatim tu je Kokan Đorđević i mnogi, mnogi drugi stvaraoci koji su začetnici ove umetničke discipline u našoj sredini. A to vidimo na ovoj polici iza mene. Dakle, te najstarije autore. Zbog čega je priznavanje keramike kao izuzetne umetnosti kasnilo? Šta vi mislite? Zato što je već među dva svetska rata mi imamo začetnike umetničke keramike i onda zapravo kada se osnuje Fakultet primenjenih umetnosti, odnosno akademija kako se onda zvala, to je bilo 1948. godine, Ivan Tabaković postaje prvi profesor umetničke keramike i on zapravo stvara prvu generaciju umetnički obrazovanih keramičara. Naravno, nekoliko izuzetnih ličnosti je delovalo između dva svetska rata, mislimo na Dušana Jankovića koji je stekao iskustva i delovao dok je živeo u Parizu. Među umetničkim predmetima iz keramike na izgled možete vidjeti potpuno neke obične stvari. Međutim, to su zapravo predmeti proizvedeni u jednom određenom periodu koji na neki način obeležavaju umetnički taj period. Nekada su to jednostavno upotrebne stvari koje su se proizvodile u jednom određenom vremenskom periodu, što znači da oni predstavljaju identitet jednog razdoblja. Iz tog razloga oni su ovdje eksponati, ovdje u Muzeju primenjene umetnosti.
policama Muzeja primenjene umetnosti imamo divnu kolekciju muške i ženske međuratne i posleratne odeće. Ova dva primjerka smo nedavno dobili. Ovo je jedan divan žaket koji je izradio Nikola Sudarević, koji je zajedno sa, koji je bio jedan od vlasnika jednog poznatog modnog salona koji je između ostalog kratko vreme upravo imao svoj krojački salon ovde u Muzeju primenjene umetnosti. Ovo smo dobili od njegovog unuka koji se isto zove kao i taj čuveni Nikola Sudarević, koji se smatrao jednog od arbitra muške mode u Beogradu. To je dakle iz naše međuratne priče. A ovu divnu malu crnu haljenicu koja je iz Pret-a-Porter kolekcije poznate modne kuće francuske Dior, isto smo nedavno dobili od gospodina Ašanina. Ovde su i autorski radovi ljudi koji su bili modni kreatori i bili su umetnici na tekstilu. Ovo sada što imate, to ste skoro dobili, jel? To je jedan jako redak, jedan dragoceni poklon koji smo dobili od Draginje Mascarelli, njen tata Mario Mascarelli, koji je bio blizak prijatelj sa Aleksandrom Joksimović, je od njega dobio ovu divnu kožnu jaknicu povodom 76. godine, kada je otvorao jednu samostalnu izložbu u Kulturnom centru Beograda. I to je gospodin Mario Mascarelli niz godina čuvao, a onda je malo je dorađen komad odeće, ali je izuzetno redak, jer zapravo komade Aleksandra Joksimovića, izvedene komade, veoma, veoma su malobrojno sačuvani i ovaj da pravi mali biser koji je ušao u našu kolekciju. On je naravno izuzetno napravljen, potpuno u skladu sa Aleksandrovim interesovanjima koje on imao oko te 76. godine, kada su nastali neki od najdivnijih predmeta koje on izveo u koži i koji su, kada su rađani u kolekcijama upravo sa kožarsko-tekstilnim kombinatom Visokog, gde je izveden i ovaj komad, koji su dostizali ogromne brojeve i donosili, predstavili veliki uspeh naše modne industrije u svetu. I ovo je eto baš jedan lep novi komad i, kažem, jedan od retkih komada. Ono što je vrlo zanimljivo, to je da nekada nosimo neki deo odeće za koji mislimo da je star. Međutim, onako je proizveden u jednom određenom razdoblju, onda je to na neki način i muzejski eksponat. Jer se to neće ponoviti. Kako da ne, pogotovo kada iza toga stoji jedno autorsko ime, čije zapravo sve osobine lepo možemo da prepoznamo na komadu odeće koje čuvamo. I to je dakle jedan od kriterijuma za odevne predmete koje dolaze u naše kolekcije, a to je da se, ako može, prepozna autorski onaj dodir koji ima komad odeće, odnosno da se, ako nije reč o autorskom komadu, da se veoma dobro vidi odlik vremena o kojima ste vi malo čas pričali kada ste govorili o keramici. Zapravo, za sve predmete primenjene umetnosti, taj duh vremena trebalo bi da bude prepoznatljiv na svim predmetima. I upravo to je zapravo vodilo kustose ovog muzeja kada su osnovali odsek za savremenu primenjenu umetnost i kada su zapravo objedinili komade nezavisno od toga od kog materijala su proizvedeni, da li od stakla, keramike, porcelana, tekstila. To je zapravo bila vodilja u muzeološkom smislu tog vremena i danas je to vrlo relevantno. Dakle, svi predmeti jedne epohe na kojima možemo da pročitamo stil tog vremena. Poenta je da smo se skupili večeras ovde zbog Aleksandra Joksimovića. Njemu bi danas bio 88. rođendan. Zato pre svega želim da se zahvalim Muzeju primenjene umetnosti koji su nam kao dobri domaćini omogućili da budemo ovde večeras na beogradskim ulicama.
Veliki Ostroj Medenjak je jedan od pionira srpske primenjene umetnosti i dizajna. Ovo solicu koju vidimo je zapravo jedno njegovo divno ostvarenje iz 20. godina, kada je on pokušao tu ideju o srpskom nacionalnom stilu u primenjenoj umetnosti, kada je proširio na jugoslovensku umetnost. Naravno, to je vreme Kraljevine Jugoslavije. Na ovoj stolici vidimo sve elemente koje su zapravo uticale na formiranje njegovog srpskog nacionalnog stila. A to je dakle inspiracija folklornom umetnošću koju vidimo ovde na ovoj stolici kroz duborez, kroz oslikavanje. Vrlo su inače retki komadi nameštaja koji su i oslikani. Duborez je nešto što je karakteristično. Došla sam da vas posetim jer sam čula da ste postali direktor Muzeja primenjene umetnosti. Prvo da vam kažem da vam zavidim. To je, vidite ambijent u kome ćete raditi, u kome ćete biti. Šta je ono što ćete prvo uraditi? Prvo ću da napravim komunikaciju, jednu dobru komunikaciju sa zaposlenima. U stvari već uveliko radim na tome i to mi je negde suštinska stvar da otvorim komunikaciju i prema publici, da se prizove jedan novi odnos prema novom obliku publike, novim godištima i tako dalje. Onda pokrenuti jednu novu priču vezano. Mislim, ne mora da znači da je nešto novo, skroz novo, nego u odnosu na ono što sam zatekla. Pokrenuti, razraditi priču vezano za prodavnicu, koja već duže vreme tako stoji zatvorena. Otvoriti, suština onoga što ću raditi. Drugim rečima, da imate neke male suvenire koji će da podsete da je neko bio u Muzeju primenjene umetnosti. Tako je. Je li tako? Tako je. Ono što je u svetu. Tako je, a i ono što je autentično naše, zato što je jedna moja, da kažem, želja da predstavimo šta je to sve što mi imamo i nekome ko bude putovao u inostranstvo da vidi i šta mi imamo i oni koji su ovde kod nas, domaća publika koji dođu u našu prodavnicu, prosto da vide šta je to što je autentično naše domaće, odnosno iz ovog muzeja poteklo. Šta je ono čime mislite da treba modernizovati ovaj muzej? Prvenstveno ga otvoriti što više. Malo je to jedno vreme kuburimo i sa pandemijskom vremenom, a i nezavisno od pandemije kuburimo prosto sa publikom. Inače je to problem muzejskih praksi. Modernizovati kroz odnos i komunikaciju sa spoljnim svetom, jer zaista postoji jedan veliki deo velikog blaga koje ovaj muzej posjeduje i što raspolaže na teritoriji cele Republike Srbije, ali sam shvatila da je možda jedan od najvećih problema što se malo o tome zna. Naprimer, jedna od naših fotografija, Nikole Vuča, je trenutno na izložbi u Metropolitan muzeju, na izložbi Surrealizam van granica Amerike, a za to niko nije znao, tako da je to prvi način pod navodnim znacima modernizacije, odnosno otvaranja komunikacije. Reci. Kada budete poslali, na primjer, nešto od vaših predmeta na neku međunarodnu izložbu, jer postoje neke ekskluzive koje samo mi imamo, da. Hoćete to oglašavati, hoćete to uzeti i napraviti jednu vrstu novina da vi obaveštavate da se taj predmet, koje je vlasništvo Muzeja primenjene umetnosti, trenutno nalazi na izložbi tu i tu. Jeste razmišljali o tome? Obavezno, i već sam to i uradila sa svojih ličnih, da kažem, kontakata, a onda i sa strane muzejski pokrenuli smo jednu novi program digitalnog marketinga koji će praktično sve te informacije koje su inače jako vredne i koje postoje u muzeju da prenose publici, da to bude vidljivo iz polja, da se vidi šta je to sve što muzej ima i šta je to sve što muzej radi. Kao što su upravo, kao što ste pomenuli, da predstavimo ako nam
pošaljemo određeni predmet, artefakt bilo kog oblika u inostranstvo na neku međunarodnu izložbu, to ćemo svakako oglašavati. I to drage volje i ne samo drage volje, nego puno entuzijazma i želje. Kada čovjek odlazi u neke privatne kolekcije, vi imate toliko puno predmeta koji su od ogromnog značaja uopšte za istoriju sredine u kojoj živimo, a da su to u stvari muzejske vrednosti. Ljudi, da li mogu da oni procenjuju ono što imaju kod vas, da donesu, na primjer, neki predmet i da vi procenite šta je to, da pokažete interes možda, jer vi je otkupljujete? Da. Bavimo se i procenom i bavimo se i otkupom. Ono što je proces koji se prolazi kada se radi procena, onda se radi, to radi kustos, određene zbirke u zavisnosti od artefakta koji se procenjuje i daje se i kulturno-istorijska i drugi oblik vrednosti, ali prvenstveno kulturno-istorijska u odnosu na našu zbirku i na poznavanje tog oblika artefakta. A što se tiče otkupa, to svakako da nas ljudi kontaktiraju i svakako da smo raspoloženi kada se pojavi nešto što je specifično i za našu struku. To je proces sljedeći. Kada nas neko obavesti, onda izlazi komisija koja posle obrađuje i razrađuje, komunicira se i onda se donosi zaključak da li se nešto otkuplja i postaje deo naše zbirke ili ne. I naravno, koje mnogo zavisi od novca koje nam je obezbeđen i koliko možemo. Tako da apelujemo da što više novca, više ćemo moći da otkupimo vrednosti koje su neophodan deo zbirki muzeja, kao što je Muzej primenjene umetnosti, naravno i drugih, ali ja pričam o muzeju mom matičnom za koji jesam nadležna. Vidite, u Victoria Albert muzeju u koji odlazim, vi imate, na primjer, da su čitave epohe obeležene onim što su ljudi oblačili, nosili. Onda sam videla kod vas ovdje u jednom delu ove depoa da se čuvaju kaputi, na primjer. Vi kad pogledate, to je jedan običan kaput. Međutim, to je kaput koji obeležava određeno razdoblje kada se isključivo to nosilo. To je na neki način moda. Da li ste razmišljali da otvorite takav jedan segment? Da se napravi, na primjer, muzej mode? Jer vidim neke male začetke. Vidjela sam kod vašeg kustosa neke delove odeće od Aleksandra Joksimovića i tako dalje. Jer to bi bilo vrlo zanimljivo. Muzej bi pratio određene kreacije na tom planu, zar ne? Svakako da je to jedna divna ideja i svakako da razmišljamo u tom pravcu, ali možda da kažem za početak, možda kroz jedan centar koji bi bio posvećen modi, a onda posle razmišljati o muzeju. Kad to kažem, mislim da imamo veliki problem, kao što, odnosno ja bi to pre nazvala ne bi problemom, nego jednim izazovom, da obezbeđujemo malo više prostora gdje bi to sve moglo da se čuva, zatim izlaže, da bi moglo da se naziva muzejem. Zbog toga za početak možda neki, da kažem, centar, pa onda posle toga korak po korak ići prema muzeju.